I mi negde koji smo u sredini pa mislimo da u suštini ne možemo baš da glorifikujemo nekoga koji je sam odabrao svoju bolest. Ti u sredini? Ali pa jesam u sredini zato što ja ne mogu, ja mogu ljude glorifikujem kao umetnicu, da kažem da jeste stvarno fantastično. Ima 5 Gremija, ne, ona je jako talentovana i posebna žena, ona nije neka peveljka bez veze, ali s druge strane ona je neko ko je odabrao svoje poruke i pretjerano zabrazdio u to. I ona sada je treba pomoć, ona ne može roba. Sama. Ona sad ne može sama. Ona se prodaje. Mi je plaćamo da je slušamo uživo. Ja ću se vrlo držati njenih diskova i slušati je u svojoj dnevnoj sobi ili spavajući na Walkmanu kako god. I ovo je strašno što se dogodilo. Mogli smo čak i da predvidimo. Meni je moj dragi rekao, ja ne želim da idem tamo se gurem u prve redove jer će me gađati stativom ili fotoaparatom. Ja kažem, dobro, sad preteruješ. Ali kao negde je bilo očekivano. Znaš, ljudi mislim znaju šta od nje mogu da očekuju. Ona jeste vrhunski umetnik, ja se sasvim sam okej sa time da je slušam ono stvarno preko CD-playera. Znaš šta je strašno? Što izgleda ljudi mogu da očekuju više skandal nego njeno fenomenalno pevanje i njene odlične... Ali ona nije ništa kriva. Ona nije ništa kriva. Ne znam. Znaš šta, ona više ništa nije kriva. Ja obožavam Janis Joplin. Volim da slušam Hendrixa. Moje dete svira električnu gitaru. Sluša tu muziku. Fenomenalno svira Page Stairway to Heaven, ali sam detetu pustila snimak na kojem je Page toliko urađen da ne može da završi Stairway to Heaven. Ne može pogodi žice. Jedino što hoću da mu objasnim je, ne mora da se uradi čovek da bi dobro svirao. Naprotiv, Majo, ti sviraš. Što razgrađuje čovek? Absolutno, i hoću nešto da kažem. Zašto mi imamo dva aršina za sve? Znači, sportisti se kažnjavaju kad uzimaju doping, a umetnici se veličaju kad uzimaju doping. Znači, kad ste vi pod sredstvima stimulacije, kao što oni sad su oni vrhunski geniji, što samo dokazuje njegovu veliku slabost i nesigurnost. Znači, imate vrhunskih umetnika kojima ne treba takvi stimulansi. Ali to veličanje i obožavanje nesreće i obožavanje nesrećnih ljudi je nešto što je pogubno. Znači, to je, evo, uzmite Fridu Kalo. Da pravimo lutkice sa Fridom Kalom, ona je najnesrećnije biće. Nikad ne bi poželala da iko ima život kao Frida Kalo. Što ne pravimo Lego kocke od Auschwitza? Ne, treba odvojiti umetnosti, delo čekajte, od te nesreće. Pa znam, ali to je... Zanimljivo na koji je se odjek naišao u svetu. I ispada smo mi kao Srbija na stubu srama zato što se desio koncert i ovakav komentar. Ozbiljan komentar i polemisanje kod Chelsea Chandler, ali tako? Gde je rekla čak ta zemlja Srbija, mislim, etničko čišćenje, genocidi, šta oni znaju? Pa ja ne znam li Chelsea zna, mislim da mi nismo Sibir, nego da smo Srbija, da vrlo poštujemo strane izvođače, da smo divna publika, da od nas, mislim, da plaćamo na vreme sve strance koji dođe i da uživamo zaista. I evo je Chelsea i bljuje vatru. Počinju ozbiljne diskusije. Prvo čula sam da će ovo biti presedan, da možda neće biti naplaćen koncert. A unapred je plaćen. To ćemo videti. Ali ono što mi je važno, najdemokratskije mesto internet i pod mesto YouTube je ovih dana skidalo post jedne devojke iz Beograda koja se usudila da stavi snimak napravljen telefonom jer je za Boga nedoličan za YouTube. Za koga? Da se pokaže nešto što je bila istina. Znači da su menadžeri i organizacija sigurno ne imi jači od demokratije zvane internet. Da, ajmo tu da stane. Taj isti menadžment nam dođe jedan besplatan koncert Amy Winehouse. Ne možemo s njom to da se dogovorimo. Ali ne isti, ali ne isti. Nikako isti. Idemo na reklame i vraćamo se našim gostima za nekoliko minuta. Neki od nas često razmišljaju šta bi radili kada bi se u njihovoj porodici dogodila tragedija. Ali niko ne može da bude siguran kako bi reagovao u određenim situacijama. Pogledajte ovaj prilog. Taj dan sam radila prepodnevnu smenu u kafiću. Tu je moj brat često sedeo sa društvom. Ima tog druga kojeg zove Kume. I onda je taj drug ušao u kafić i... Mislila sam da mu nije dobro, bio je skoro zelan u licu, kao da nije on. Rekao je, ubi nam kum Milicu. Prvo sam mislila da je u pitanju neka tuča, pa sam pitala, ono, najgluplje pitanje, je li Milica ostala živa? On je samo odmahnuo glavom i izašao. I počela sam da perem čaše, ali kao da sam zapravo stajala sa strane i gledala sebe kako to radim.
Mislila sam, ja da moj brat, šta će sad bez Milice? On je nju obožavao, ali nisam prestala da perem čaše i došao je moj ujak, nekako me ubedio da idem kući. Kad sam došla, majka je plakala, otac je sedao nepomičan i svašta sam rekla o svom bratu, da više ne želim da ga vidim, da je manijak, da su moji roditelji krivi jer su mu sve dopuštali. I napala sam majku da je on uvek bio važniji od mene. Njemu su kupili kola i išli u školu da mole profesore da ne padne godinu, a od mene su uvek očekivali da budem odlična, da zarađujem džeparac. I vikala sam i plakala. Otac me je zagrlio, klekao i rekao, bolje da je ubio mene. Istrčala sam iz kuće i hodala sam i izbjegavala sam ljude, bilo me sramota. Išla sam do Miličine kuće. Tamo je sve bilo zatvoreno, kao da tu niko ne živi. I onda je neko izašao iz kuće i ja sam pobegla. Čudno je to što sam brata i dalje volela. Krivila sam samo roditelje. I sad je prošlo godinu dana, brat je u zatvoru i redovno ga posećujem. I želim da mu pomognem da se oporavi. Strašno je depresivan i ja moram da mu pomognem da se oporavi, jer ja sam ih upoznala, ali moj brat je živ i moram da mu pomognem. Znam da mu je grozno. Mama je najteže podnela sve, ona je najčešće kod svoje sestre ili majke i retko dolazi kući, trudi se, ali nema šta da razgovara sa nama. Tata mi je glavni oslonac. Više uopšte nije strog prema meni, redovno obilazi brata, ubeđuje nas kako će sve biti u redu kada brat vrati drug. Ali je osedeo i pije lekove za srce. Ja sam raskinula sa dečkom i nemam želju da izlazim. Ovakvih priča ima mnogo. Kako živeti s tim? Kako živeti s tim? Meni je ovde najintrigantnije bilo upravo to što ona optužuje roditelje i što naizgled da nam je sve okej, zapravo nije. I ja apsolutno stojim iza toga i tvrdim da se počinioci zločina ne rađaju, nego da se vaspitavaju i to među najobičnijim porodicama upravo strogoćom ili ovde da smo videli potpuno dva različita aršina negovanja. Znači, taj dečko je bio i patološki ljubomoran. Znači, to su sve bile indikacije unapred o kojima su svi znali, ćutali. To se obično dešava u porodicima. Prihvatimo ga, on je takav, tih miran, povučena, niko ne razgovara, niti želi da zna zapravo šta se događa u duši tih ljudi. Zbog toga to može svakom da se desi. Zato što je to staromodno, starinsko vaspitanje kome plaćamo danak. Razgovarat ćemo večeras o osjećanjima porodice zločinca. Da li postoje državni mehanizmi za pomoć tim ljudima? Pokušat ćemo da ukažemo na mogućnost preventive. Naši prvi gosti večeras su advokat Toma Fila i Vlastimir Vulikić, zamenik načelnika Odeljenja za krvne i seksualne bolesti. Gospodine Vulikić, evo da krenemo od vas, pošto vi prvi, vi i ljudi sa kojima radite, vi imate prvi kontakt i sa počiniocima zločina i sa njihovim članovima porodice. Vi ih prvi kontaktirate. Vi morate da im saopštite na kraju krajeva. Kako to izgleda? Da li je to uvek ista priča ili je svaka priča posebna? Prvo moram da vam priznam da vrlo često nismo prvi, da su to vaše kolege koje prate kriminalnu rubriku i oni su vrlo uspešni u tom poslu.